zaveži. Što ti ovo predugačko veliko? Zato što, čekaj da ga malo... Da raširimo ovaj ovdje deo, eto. Čekaj, sada vežem. Čovjek hoće da izvrši samoubistvo. Sve je nešto važno. Sad je važno. Da ne smiješ da izađeš iz kuće. Pa si bila izbačena iz kuće. Majka, evo kad smo već kod toga. Ja sam možda bila primljena, ti izbačena. Majka tog čoveka je rekla da je ona došla prvi dan i nikad nije otišla iz te kuće i da nije smela da izađe jer imala fobiju od ljudi, znači plašila se kad je padala kiša, ona izađe i kaže pa što ti izlaziš sad po kiši da šetaš, ona kaže zato što nema ljudi napolju. Znači, poremećen. Taj momak mi je slao pramenje, kose svezano, prstenje na adresu, moja mama još bila živa i tako dalje. Zato me nervira kad se ta tema pominje jer je to na neprijatne situacije. Ja s tim čovekom, svakom osobom sa kojom sam bila u vezi može da mi se, čovjek mi je do ovde. Ti sve što zineš lažeš, draga. Pa to si ti, Ivana, ja nemam razlog da lažem. Pa to se vidi, ja molila si ga da se pomiri s tobom kad te šikanirao, onda si ga pljubala. Kao što te onda izmavala po njemu u apartmanu pa te šutnuo pa sad pljuvaš. Ja sam htjela da izbjegnem da se ovo kažem. Zato sam rekla, nemoj me provocirati jer ne želim da milioni ljudi slušaju to, razumeš? Ali kad ona žena ne prestaje, ja ću da kažem. A vi svi izvinite, ja stvarno ne mogu više trpiti. Izgleda da ti imaš problema s muškarcima, svi te šutiraju, pa ti to problem u glavi. Što ona priča, Bože. Jadna je ona za žalenje. Znači, treba da slušaš, šta ti tu smiri? Ja nisam čuo, hajmo ponovo sve. Jao, Miliću. Znači, Mića nema nojka. Miliću, ovdje neke osobe su ljubomorne i pakosne i tako dalje, jer su debele, ružne, nesposobne, ne znaju da igraju, ne znaju. Ovdje mene nazivaju, šta sam ja ono? Vrtiguz, jer ne znaju da se pomere s mesta, ne talentovane. Draga moja, ti sve što znaš jeste da vrtiš tim tvojim dupetom. Da, ti si vrlo elokventna i onako baš pametna, pokazala se po govoru onom kad su vam se svi smejali. Tvoja sestra, Nena Antena, koja je poznata celoj ovoj našoj zemlji, a i šire, po svoje elokventnosti i način na koji je pročitala. Mislim da ti imaš taj kompleks, pa meni je tu je gde jeste, a gde si ti, draga? Tu je zato što ima muža koji je tu bacio. Ja sam Anđeo, čuvar. Ti, kad bi znala gde sam ja, ti bi me još više mrzela. Gde si ti? A za to kelnerica ćeš biti tužena. Ne, popisan je. Ragaci mi je rekao da si radila kao kelnerica. Prvo, ne znam ko je Ragaci, pre svega, a drugo, nisam kelnerica, a treće, i da sam kelnerica ne bi bilo sramota. Imam puno drugarica koje studiraju i rade kao kelnerice, a ti u Njujorku ne bi mogla budeš čak ni kelnerica. Da, kako da jer ti ne bi prošla tamo ni kao kelnerica. Matura si za kelnericu, a nisi ni vredna, razumeš? Draga, iskompleksirana osoba. Ja imam divne prijatelje koji su kelneri, ljudi u Americi. Kakve to veze ima pošteno? Neki ljudi pošteno zarađuju svoj novac za razliku od tebe raspečena jedna odvratna babo čije vreme nikad nije ni došla, a prošlo je, razumeš? Znači, leči se na drugom mestu, ne teroriši nas više. Grdobo jedna leči svoje komplekse, na drugoj strani ti i tvoja drugarica. Vidi kako ponavlja tebe. Boli me uvo, ne povređuje me to uopšte više. Imaš problem sama sa sobom. Moj problem je što sam ušla ovdje, a nisam znala da će biti tvoj problem je taj što te izgleda svaki muškarac šutne i odbaci pa ti pređe u glavi. Da. Ona je zlostavljana oba. Jer ja moram, moja psiha mora da trpi zbog tebe. Jel se pravdaš zato zbog svog dečka, šta? Ne mešaj se. Miliću, da te šutne kad bude znao da si 3 dana spavala pa te neko šutne. Nemoj. Nisi čuo ti. Ne treba neverni tvoj, mislim tvoje odbrane, ne treba. Dobro, ti radiš isto što i Aneta radi. Šta ti? Ti radiš isto što i Znači, Aneta radi. laži koje iznosiš, to je to na ja tvoj nisam obraz i ništa na tvoju izdala, ja čast. ono kad kažem nešto ću da kažem ono što je istina. Ja nemam potrebu, izvini, molite da iznosim, ja Znači, ništa lažeš to mogu da ponovim, a mogu da ponovi ljudi koji su to govorili o tebi. A te slike se sećam kao da je juče bilo. Tvoj problem.
Ideš likte sa svima po kući, liži ih još malo sa svojom drugaricom, možda vas ne nominuju. A znaš kako je bila lepa? Ona je stvarno prije bila lepa. Imala je predivnu kosu i tako. Meni je baš bila lepa i kad sam je srela, ne znam, mislim da sam mi rekla da je lepa kosa, ona kaže, razvaljili smo se kao bulja. Sva slika, ona lepote mi se razbila. Da je jedna tako devojka koja tako izgledala, tako nešto kaže. Znači, svojim lažima se služiš i nije te sramota uopšte. Toliko o obrazu. To je tvoj reč. Znači, ja ti iskompleksirana kretenušu, više mi se skini sa leđa. Ti i tvoja drugarica. Ovo je čak smešno. Pa smešno, naravno, zato ti kažem. Da, naravno. Kao prvo, Nevena, nisi u pravu za Miliću, što sam igranje. morala da provedem vreme sa ovakvim zlom. To je meni sve, razumeš? Ništa, sve mi drugo manje pada, jer ja s ovakvim ljudima nemam A vi ste uopšte posla anđeli u životu. šlihtare. Nemam posla uopšte s takvim ljudima. Anđeli šlihtare tako što se svima uvlačite u... Ne, za razliku od tebe, pošto ti to ne možeš da razumeš, neki ljudi vole, imaju kapacitet da vole i da se saosećaju. Ti taj kapacitet nemaš, tako da ne možeš to ni da razumeš. A ti si nežna pa pretiš batinama. Vrlo nežna osoba. I ova tvoja drugarica isto nežna. Koja druge ljude cima za ruku i poliva vodom. Vrlo ste nežne i osjećajne. Ali Nevena, nisi u pravu za igranje i za taj vrtigu što ti zoveš. Mislim, to što radi ovaj sindikat Žuke, to je poželjno i to je normalno. Miliću, pa to ti je kad neko ne zna, hteo ti je, razumeš? I ona ima atribut za to, ima lijepu guzu i treba da igra. Znači, prilazi mi ovako i kaže, sramota me da igra, sramota me. Ona bi voljela, ne može, zato je iskompleksirana, razumeš? Naučit ću te da vrtiš guzom pa se smiri malo. Draga moja, ja u klubu u kome ne gleda milioni ljudi vrtim čime god treba da vrtim kad igram iz svog srca. A da vrtim ovdje dupetom, da impresioniram nekog svojim dupetom i sisama ne pada mi na pamet. Znači vrtiš guzicu, a da se praviš fina devojčica. Jer si nevina još u 30 godina, jel to hoćeš da prikažeš ovdje javnosti? Znači ti si smešno jedno izbolirano smešno isfolirano stvorenje. Nemojte. Pa nemojte se spuštati. Crni ne može da ti kao crni kažem. Meni najteže pada što uopšte moram da razgovaram s ovim nivom svesti. Pa kako ne može? Imaš pravo da ne razgovaraš. I o njeni argument. Sve što je trebalo. Kasirkama, kelnericama i onim ženama koje samo sa mnom komentarišu. Alo, Aneta. I kraj, gotovo. Alo, profesor. Hasan, ostani! Ajde, mešaj se. Miliću, molim te. nemoj da se mešaš. Znači, nismo te zvali da budeš u svakom kadru. Izađi. Nismo te zvali da budeš u svakom kadru. Znači, ne moraš u svakom kadru da budeš ti. Mirođe u svakoj čorbi. Još ja pametno kažem. Ne kažeš ništa. Kažem, ima kapacitet! Da vrti dupetom, pa ne jebote dupe. Ovo ću da kažem. Ona mora da otvori ventil. Ovo je sad otvoren ventil. Bolje da se isprazni para koja se nakupila, inače će motor da pukne. Miliću, ne zanima me uopšte nema šta da puca, Miliću, one imaju protiv mene, ja njih ne primećujem, to su iskompleksirane ženturače. Znaš kad je neko iskompleksiran, Miliću? Znaš one... žena, ovako oni komentarišu. A zbog čega smo to tačno iskompleksirani? Kasirke, nesrećnice, kelnerice i ostalo. Reci nam, koje je tvoje zanimanje? Da, baš mene zanima. Ajde, zanima nas i obrazovanje, nivo obrazovanja i zanimanje. Osim vrskanja dupetom, koje je tvoje zanimanje? Majke ti. Svi znaju ko sam ja, za vas niko ne zna. Ćao, toliko o tome. A ko si ti? Sponzoruša, jel? Sponzoruša, obična. Model koji nije model i pevačica koja ne zna da peva, razumeš? I koja ima kućnu pomoćnicu, jer ne može ni kod kuće da podmiri jedno dete, kapiraš? Naravno. Da, vidiš, o tebi krivo što sam gospođa. Da, meni je jako krivo što si ti gospođa koja nikad nema jedan kvalitet, ništa nije postigla u životu i hvali se time što ima kućnu pomoćnicu. Pa ko si ti? Ja bih to krila i ja to krijem. To nije nešto čime treba se hvaliti. Postoje ljudi koji nemaju šta da jedu, razumeš? Šta ti radiš? Ja radim od 14. godine.
Uz pratnju svojih roditelja, draga moja. I šta si ti? Jo, Ivana, ne mogu dolaziti ovdje došla kao neko. Ali ja sam doputovala, ja sam pre show 8 dana doputovala direktno iz Njujorka, za tvoju informaciju. Pa govore kompleksije svoje glave, žena. Ja imam kartu, ljudi moji. Ma jadne, šta ćeš njoj da govoriš, alo, zar ne vidiš da je bolesna? A pre nego što sam doputovala, bila sam na večeri sa ženama kojima ti ne možeš noge da ližeš, ne bi mogla. Znači, molim te, nemam razloga da budem iskompleksirana ti bilo To je šta. blam što pričaš, budalo jedna To nije blam, to je istina. Sad ću ja pričam s kim sam ja bila u društvu. Bože, Ne, samo hoću da ti kažem da su moje drugarice za tebe. Dobro što si naglasak sklonila, dobro je, napreduješ. Lako, sad si u velikom bratu, sad će svi da znaju za tebe. Razumeš, napreduješ. U koliko? U 30 godina. Ti govoriš o sebi, čoveče. U 30 godina. Ti si došla u velikog brata sa 35 godina da bi podsjetila ljude da postojiš, nisi se olindrala. Sa pesmom koju ne znaš da otpevaš. I sa borama koje su ti se spustile do sisa, razumeš? Hvala do vrata. A vidno je da sam ja iskompleksirana. Hvala Bogu da u 30 godini nemam gomilu celulita. Slušaj, i nemaš muža, nećeš imati nikad ni dečka, jer to zlo, ja mislim da niko normalan ne bi mogao da trpi duže, osim onog jadnog čoveka koji te trpeo 6 godina. To više nikad nećeš ni doživjeti, jer je dobar kao hleb i samo on mogao da iznese takvu zmiju i da je gaji i da je čuva u kući, jer nije morala pobegne iz svoje porodice. Bože, A ti to vrlo dobro znaš. A ti to vrlo dobro znaš da je istina. Kompleksi, šta rade ženama, to je strašna stvar. Ali da ti shvataš da ljudi koji gledaju ovo vide da ja nemam razloga da imam kompleksa, a posebno u odnosu na tebe. naravno da a posebno vide. ljudi koji me poznaju. Pa naravno da vide. Dojavimo Merdevine da nam moje dete donese Prijatno. i da se mi lagano tokom noći spusti. Ne mogu više da je gledam očima, čoveče. Ti viš što ona priča? Ona meni priča da li sam ja doputovala 8 dana pre show u Srbiju ili nisam. Problem je taj što su oni ovde ušli jer su propali, pa misle da su svi ovde došli jer su propali, razumeš? A ti si došla u 30. da postaneš poznata. Ja sam došla zato što sam žela da imam iskustvo reality show-a. A da budem poznata u Srbiji može da mi bude samo minus, draga moja. Ja sam postala poznata ovde sa 14 godina. A način na koji si ti gola da igram po diskotekama ne želim. A što si došla ovde iz Njujorka? Zato što sam htjela da dođem. Zato što sam htjela. Pa zašto? Ljudi koji treba da znaju u 30. Sam ja došla znaju, ali tvoj mozgić to ne može shvatiti. Želiš da postaneš poznata u 30. Želim, jeste. Želim, I šta sad? Eto. Da. Eto, ti želiš da vratiš staru slavu koju nisi nikad ni imala u 35. sa borama do sisa i to je to. Pa sad, da li sam ja imala ili nisam, to je na drugima da komentarišu. To je smešno što ti izgovaraš. Znači, laži koje ti izgovaraš su igrajući smešne. golu diskoteku može da ima svaka igračica, znaš. Naravno. Laži koje ti izgovaraš su smešne, draga moja devojčice. Nisam ja laži, ti si tako igrala u kupaćim kostimima po diskotekama pa si tako postala poznata. Znači nisam došla u 30. da postanem Samo što si otvarala usta pa se nisi zvala igračica, gogo igračica, nego si se zvala pevačica / manekenka. Ili model, šta već. Znači molim te. To što ja ćutim jer ne želim da se upuštam u zlo ne znači da nemam šta da ti kažem. Znaš, jer si uvek ceo život imala problema s kilažom i bila si debela. Razumeš, ja sam bila model kakav ti nikad u životu nećeš biti. Koji model sa tim bednim manicama, bre? Koji model? Evo vidim, došla, radila si neke stvari na svetskom nivou. Za model treba duge noge da imaš, bre. Šta ti pričaš? Vidim, imaš svetske reklame i kampanje. Iskompleksirane žene. Ja imam svoj buk kao dokaz da sam radila svuda po svijetu. A ja reklame nacionalne koje možeš da vidiš na YouTube. Kako si ti radila? A priča ne zna šta da kaže, razumeš? Blamira se stavlja. Sve ima korpus delikti, šta je ko radio i šta nije. Šta je ostalo? Model je ovo, što se vidi. Kako može ono da bude model? Ne može to da bude model jer je debelo. To je debelo za model. Draga moja, za tvoje obaveštenje postoje komercijalni modeli i fashion modeli. A ti ne spadaš ni u jednu kategoriju. Ja spadam u beauty commercial. Ja sa svojim oblinama ne mogu da budem štapić. Pošto grudi i guzu svoju ne želim da odsečem. Tako debelo ne prima niko. Valjda sam se bavila modom i znam. Sirota. Zar ne vidiš da je jadna? Meni je najteže što se... Ovo mi se nije desilo preko 15 godina skoro. Vrtić pa pre 15 godina. Pa možda je trebalo jednom da se i s time suočiš. Znaš, da vidiš koliko je ljudsko zlo i da ti to lepo tvojim rečima
Svađa je najljepša stvar što je Bog izmislio. Ti otvara prestani apetit, više. tako, Željko? Ti prestani više s tim podržavanjem svađa. Ne, ima dobar razlog za to. Reći ću ti, pričali smo sad mi. Zna on šta radi, tačno, verujmo. Ovo dete naše je mnogo pametno. Pametno dete. Sve je to prirodno, normalno, niko nije... Ma nema to podržavanje svađe. Bolje je da izađe to iz vas. Bolje. Iz mene nema šta da izađe. Tako je, Milić, nek izađe sve Izađe to što me ovog prvog dana napada, kad je videla ovdje da sam ušla u kuću do tela da su I to ostalo za nesvesti. tinja. Znači, Nena, Antena, kompleks i onda kaže, zamenila mene s Nenom drugom, pošto se zovemo isto, pa kaže, ja ne znam da čitam tekst koji sam ja napisala, razumeš? To je ta frustracija. Znači, imamo moja neke sestra antene ima profesiju, koje za razliku od tebe. Ne možemo da... Videli smo kako si ti čitala juče. Ja ni... Pa videli smo, pa da uskačeš sama sebi u usta. Da, videli smo, eto, juče ništa nisam pročitala kako treba. Jadna, ja ne znam. Videli smo. Jako smešno je, razumeš, a to što si niko i ništa i što si došla u veliki brat, da mu postala poznata je tužno i žalostno. Razumeš? Bitno je da si ti neko i nešto. Bitno je da si ti neko i nešto. Tako je. Ko si ti? Jesi obrazovana? Jel me znaš pre toga? Tebe niko ne zna. Niko! Pa iskreno ti kažem, Ja mene te mnogo ljudi znam kao Nije mi cilj da Miljanica me iz zna. Lazarevca s naglaskom. Tako te zadnji put znam. Patetično brestvorenje, pusti. Joj, zašto sam morala sa gmizavcem nekim uopšte da dolazim u kontakt? Ja samo to žalim iz ovog velikog Pa ne brata. možeš da izbegneš, gmizavac čeka. Treba uvek svađa. Ali vidi da je neka možda devojka koju sam ja upoznala 2 puta u životu iz nekog malog mesta postigla sve što sam ja, možda bih i ja ovoliko mrzela, znaš? Da. Da. I kakav ko ima naglas. Ne. Da je neko ko nešto Strašni su vredi, ne bi kompleksi kad radilo iz ovo. Lazarevca dođeš u Ne bi radilo Njujork. ovo. A gmizavac tako čeka Pa želiš da priliku da postaneš sebe građanka. istakne. Zato ti kažem, pusti je, ne daj joj važnosti. Jer ona, šta je ona? Nije otišla nigdje. Ma, igraš u velikoj igri ona. Ja sam Minorni igrač u velikoj igri. Mene čak, ovo nisu čak ni uvrede, ovo je, ona samu sebi ismeva. A samu sebi ismejava s ovim, naravno. Ali meni smeta što ja to moram ušte slušati. Znaš što bi da budem u kontaktu s ovakvim debilima. Boli, žena Ovo boli. me sad podsjeća na ono... Boli. Kako ide? Jadno je, jadno to. Boli, žena boli. O, znaš što sam ja spao da pričam sa govedima? Pa ne, nije niko govedo, ti si ograničeni kreten. Znači ograničen, da nemaš to malo izboranog lica, znači ne bi bilo ovdje. Bolesna je, znamo svi to. Možda me tako razumeš. Vidi je, molim te. Pa tako blej svoju Sad sest. si se izrazila najbolje, eto je! Svojim jezikom. Bolje reci ljudima što te muž ostavio. Bolje reci ljudima i zašto te je oženio pre svega i kako si ga jurila da bi te oženio jer si ostala u drugom stanju. Ajde, molim. Baš što sam ja spao da pričam sa govedima. Ne. Ne, ja ne pričam sa govedima, nego zašto sam uopšte došla u kontakt sa bolesnim mozgom ograničenim kao što je tvoj. Sa potpuno iskrivljenim sistemom vrednosti. Sigurno da nije. Za tebe bi pakao bio nagrada. Ja se uplićem u ženske priče. To je na početku možda bilo, da. Ne može čovjek bre koji toliko ima nesreće, nosi toliko nesreće. Ti si jedna neostvarena, isfrustrirana, nesrećna žena. Nisi obrazovana, nisi uspešna, nisi više ni toliko lepa, stariš, nemaš muža, nemaš porodicu, nemaš ništa. I onda se iskaljuješ na nama, razumeš? A baba devojka ima porodicu i ti. Dobro što ja nemam porodicu. Mene uopšte ovo ne povređuje. Mene može da povredi neko koji je inteligentan i ko kaže nešto što stvarno ima neku vrednost. Ovo što ona priča, ona samo sebe vređa. Samo sebe ponižava. Koliko je bedna. A devojka kreten. Svi to znaju, u ovom gradu da je ona devojka kreten. Pa naravno. Zato su je izvali da bude malo pikanterije od njene gluposti. Snimila je pesmu da bi posljednji voz uhvatila se za neko seti da postoji. Možda da uhvati nekog muža. Treba neko da izdržava tu kućnu pomoćnicu i to dete i tu ženu. Pa može, da. Stare ili nove? Pošto ova ne zna ni sudove da pere, onda teško da bi mogla da bude peračica sudova. Dobili smo ovcu. Blago nama, krava su otišle, ovca došla.
Žarko, jesu ove baterije stare? Šta su nove? Tamo imaš ispred ostave... Da, stavi u stare. Ne mogu onda da nas slušaju. Ja samo kažem, ne daj mi Bože da to doživim. To može svakom da se desi. Da doživi taj nivo nesreće i neuspeha da toliko zlo seje oko sebe. Da to može da se desi svakom od nas. Znači, ne daj mi Bože, njoj je najteže, razumeš? U Žogani 8 godina je bila tamo najbolja. Vidiš, malo brže idu. I više dižu noge. To ćemo postaviti. Da mi naučimo ovo samo u ritmu pa ćemo postaviti da dižemo noge. Tamo ovo. A ovo možda radiš ovo što ne radi? Šta? Ovo. Pa zašto? Ovo što i sad nema šanse da uradimo, čao. Ti to znaš, pa ne znam. Pa nije tako radio. Pa ne radi, ali ti pa nećeš da radiš ko on, ti nisi on. Kapiraš? Kako da ga radimo? A to je fora. Čekaj, da, staviš. Čekaj. Ogavci. Ovako radi. Tako radi, a? Ovako. Nešto ovako radi, čekaj. Ovako radi. Ali ne, uradi ovo, ovo će tebi stoji ovako. Staviš ovdje i... Odavde. Kao na onaj trbušne gravčice. Da. Kapiraš? Da i da padnemo. To, nećeš da padnemo. Na vrhovima si prsti. Treba da pevamo isto vreme čovječ. Ne možeš da radiš to sa ovako nogama. Ovako? Nego na vrhovima si prsti. Ovako se tresiš. I padne. Nećeš. Ovako. Evo, to, kruča. E, to, to. Kako da onda rećeš? Bože, umjećamo. Najvažnije je da mi nabadamo nogama i da ih ubeđujemo. Bože. Više on ne prati uopće taj posao. Da. Posao samo radi ovako. Masa, da. Ovo. Možeš to da uradiš, ajde. To što radi. Ne radi baš tako. Pa ti ćeš tako da uradiš, ne radi. Ovako. Ne, uhvati se za kukove. A što si uhvatim za kukove? Ovdje. Pa ne kao da imaš šiši, nego ovako, ono kao, rastereći. Ajde, je tako. Jao, Žarko, zguzit će te neko, jebem ti se. Malo kao zavodnič. Ovako. Igraj mi u gledalo. Tako. Tako, samo malo brže. Brže još? Iz dupita brže. Jao, rad guzova. To. A kada to radim? Pa ubacit ćeš ti svoj element. On ima deo kad on radi, sad ćeš da vidiš. Ali ti nećeš to, jer mi ne možemo da skinemo to, nego ćeš da ubaciš svoj deo. Sad će ponovno krenu ovo iz početka. Da. Znači desna, leva, desna. Desna, leva. Idemo! Je! Jao! Ja, gubim se kad razmišljam kako... Treba se peva u isto vreme, čovječ. Desna, leva, desna, leva, desna, desna, desna. Desna, leva, desna, desna, leva, desna, leva, leva. Da. Vidiš kako on drži, vidiš? Si vidio? Da. Na taj Da, on više radi ovako. On više radi ovo nego ovo. Da. Bože, ćemo mi uraditi mojim... A ovi se samo pevaju i hodaju i mi ćemo... Da, nema veze, mi smo... Bitno Pa smo osjećali. jebi ga, vi ste dobili to. Mi smo osjećali, to je ne... A Michael Jackson vidjet ćemo da ti kad ga... Mijenjate, nije Michael Jackson. Zamijenit će, ne znamo. Nemoj niko. Danas daje pjesmu. Vi sad opet radiš ne? Na sreća da je zamijenio. Gubim se ponovo. Ideš oko ono. Homećemo.